ovde, mada je radno vreme i mnogo ljudi nije moglo da dođe, inače izrazilo želju, svi su mi dali podršku da uzviknemo glasno da nam Centar za socijalni rad, koji inače treba da bude humanitarna organizacija, vrati dete koje su oduzeli na nepravedan način, gde su svi pravnici utvrdili da nisu postupili po zakonu i da sam ja u pravu, ali vidjet ćemo što će se dalje dešavati. Tražili smo i od Skupštine opštine i predsjednika opštine da nam pomogne i stavili smo na našu stranu. Centar se ne oglašava, meni stižu na telefon anonimne poruke da je direktorka centra postavljena tu preko veze, da nije dostavila lekarsko uverenje, da ne znam, čak i sama lečim na psihijatri i ja to anonimne poruke na telefonu. Novine sve pišu o tome, televizije su počeli da se javljaju mi se ljudi iz celog sveta, iz cele Srbije, mnoge hraniteljice koje su doživjeli istu priču kao koju sam ja doživjela. Smatram da bi trebalo da se izborimo, da snose posledice svi ti direktori, sve te radnice Centra za socijalni rad. Ja sam u ovom trenutku, u ovih dana shvatila koliko imam prijatelja, koliko me ljudi podržavaju, koliko sam u stvari bogata, jer kažu čovjek je bogat onako koliko ima prijatelja. Trudit ću se, borit ću se da dođem do istine, da dođem do vrha samog i da se nešto promeni. Dočekala sam u novinama državnog sekretara, kako se zove Dragana, ja mislim, ne znam, da je isto nezadovoljna radom centrima po Srbiji, tako da ćemo da probamo da se svi udružimo i da ako možemo da se izborimo protiv takvih manipulacija, da dobijemo informacije da radnici centra daju svojim prijateljicama decu bez licence, bez što su i meni nudili. Znači ja kad sam se prijavila za hraniteljstvo, meni su nudili dete, nisam predala ni jedan papir, što nije po zakonu. Sve ono na što se oni pozivaju i šta meni stavljaju na teret je Dragan Budović u emisiji Sky Plus koja se zove Istraživanje, ne znam kako već u Jovani uradila. On potvrdio da sam ja u pravu i da sam ja radila sve po zakonu. Po zakonu je da se deca od jedne majke smešte u jednu hraniteljsku porodicu, po zakonu je da se deca viđaju, a oni to meni stavljaju na teret. Nigde u zakonu ne piše da slike stavljaš na face, ja sam stavila slike svoje porodice, Jovana je bila deo moje porodice. U zakonu nigde ne piše da to ne sme da se radi, čak i u ugovoru koji ja imam sa njima. Tako da mislim to je van svake pameti. Mislim da je ovo lična osveta direktorke centra jer sam se ja sam centar prijavila u ministarstvu, žalila sam na njihov rad, ili se uplašila za svoje radno mesto, ili se neko uplašila, ne znam. Mislim da je ovo lična osveta, a da jedno malo dete doživljava traume i da mnoga deca doživljavaju traume baš iz tih istih razloga što eto tako hoće da sklone ljude koji se bore sa pravdom za nešto što je istina i što ne bi trebalo. To su, čak gospodin Dragan Budović izjavio u toj emisiji da hranitelji koji su dugo sa tom decom, da imaju prava da usvoje i da je to praksa da traže usvajanje, što su meni oni stavili kao zamerku. U suštini sve piše lepo u zakonu, sve što sam radila sam u skladu sa zakonom, a gospoda iz centra, evo neko izađe, neko kaže gde sam pogrešila, a niko neće da izađe da kaže, ni jedna socijalna radnica, i svi se brane time da im zakon zabranjuje da iznose identitet, a ne moraju da iznesu identitet, neka kažu šta je po zakonu, šta ne, a to niko. Isto tako sam saznala iz nekih izvora da su svi centri u Srbiji dobili depešu i da ne smiju da komentarišu slučaj male Jovane, što po meni isto ne razumem zašto. Svaki pravnik znam, znači treba da obrazliši šta je po zakonu, šta nije, mora da komentariše i ovo, zakon može da komentariše. Ja se nadam da ćemo u ovoj borbi da uspemo i da istrajemo i uz veliku pomoć, znači žena koja radi u Vašingtonu, koja je nešto kao zaštitnik građana, ne znam, ima svoju agenciju, se uključila u taj rad, znači Amerika je obaveštena bukvalno o svemu, medije njihove, javljaju mi se ljudi iz svih ovih svih država okolo, novinari, tako da
šta mogu drugo da vam kažem, naravno stiže milicija, verovatno ću na hapse. Tako da ne možemo da vam kažem, očigledno je direktor da kažemo zaštitu centra, ali ja mislim da imamo mi pravo glasno da kažemo ono što mislimo, da cijela Srbija ima prava da se izjasni, da kaže šta misli o svemu ovome, što se naravno svi izjašnjavaju i pljuju po njima i govore. Znači, ne može da bude u pravu jedna ustanova ako ceo grad kaže da nisu u pravu. Šta drugo da vam kažem, sem da se ja borim i da neću odustati, i ako je predsjednik države mogao da štrajkuje glađu, štrajkovaću i ja, samo ako bude morala, u tome me podržavaju moje deca, možda se i oni priključe tom štrajku, a naravno, mislim, to je neka zadnja solucija, ali ako bude moralo, radit ću sve, znači, ići ću ako treba da ustrakujem. Toliko od mene, šta da vam kažem, hvala vam. Još neko? Evo ja sam. Kamera, stanite. Janka, stani pored nje. Samo kratko.